Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo spremiti kuvano jelo iz rerne, jako brzo i toliko ukusno da mislim da ćete sigurno isprobati u onim danima kada ne budete imali dovoljno vremena, a želite da spremite također nešto jednako fino, ukusno, a opet krajnje brzo. Kao što ste vidjeli na samom početku, ovdje sam koristila jednu srednju glavicu kupusa koje seckam na prvo trakice, a potom te trakice delim na par delova. Vi možete usitniti po vašem ukusu. Koristila sam tepsiju srednje veličine i sada ćemo unutra dodati neko povrće po mom ukusu. Ja ću koristiti jednu veću glavicu crnog luka koju ću ovako dobro da usitnim. Naravno, vi sad ovdje možete po želji koristiti i više, ali meni je ovo sasvim dovoljno na ovu količinu. Dodajte unutra crni luk. Sada koristim i 2 čena belog luka. Vidite da su čenovi malo veći i dobro ću da ih usitnim. Koristit ću samo 2 čena, vidjet ćete u ostatku videa iz kog razloga, a vi svakako možete naravno po vašem ukusu dodati i više. Dodajemo usitnjen beli luk unutra i sada po ukusu možete iskoristiti i 2 recimo šargarepe. Ja sam ovdje imala 2 veće šargarepe koje ću sada ovako da usitnim na veoma tanke kolutove, pa ćemo sada i ove kolutove šargarepe da dodamo unutra. Potom, kako bi ovo jelo sada bilo lijepo i zasitno, dodat ću i jedan malo veći krompir koji ću da iseckam na kockice neke srednje veličine. Vi ukoliko ne volite možete slobodno izostaviti, ali po meni bit će zaista veoma fino. Dodajte i krompir unutra. Sada naravno ja ovaj ručak ne mogu da zamislim bez mesa, tako da ću ovdje iskoristiti neko usoljeno suvo meso koje je preukusno, jako lepo miriše. Vi možete upotrijebiti bilo koje meso koje imate po vašem ukusu, ali bilo bi fantastično da imate ovako nešto, zato što će stvarno doprineti jako lepoj aromi i ukusu kao i mirisu. Usitnit ću jako lepo ovo meso, ne treba vam tu previše, ali eto tek toliko da zamiriše, pa dodajte unutra. Meni je ovdje ostala još četvrtina od glavice kupusa, pa ću sada i nju lepo da usitnim i ostavit ću je za kraj sa strane. Vidjet ćete iz kog razloga. Sada ćemo da začinimo. Već sam rekla da je moje suvo meso dosta slano, tako da ja dodajem samo jednu kašiku suvog začina, odnosno vegete, jednu malu kašikicu crvene paprike. Dodat ću i crni biber u zrnu, vrlo malo, svega par zrna, kao i par listova lovora. I malo ću da odgore pospem peršuna, ukoliko imate svež, bit će odlično. Dodala sam i onaj moj mleveni biber sa belim lukom, zato nisam pretjerivala sa belim lukom. Sad ćemo to sve lijepo da promešamo i sa ostatkom kupusa da prekrijemo ovo jelo. Ja ću da prelijem sa vodom. Naravno, zavisi od količine materijala koji ste upotrijebili. Ja sam prelila sa 1,2 ml. Nemojte da preliva, da vam ne bi prelilo kasnije u rerni. I stavite na pečenje na 200 stepeni. Dok se naše jelo kuva, ja ću da pripremim jednu veoma, kako bih ja rekla, tanku zapršku. U jednu malu šerpicu sam sipala 1,5 kašiku brašna i dodala ulje toliko da ova smesa ne bude gusta. Pred sam kraj stavite da se ulje i brašno dobro ovako zagreju i kada se stvori pena dodajte unutra, po ukusu ću ja dodati 1 supljenu kašiku mlevene slatke paprike, vi naravno po vašoj želji. Sada je ringla isključena i lagano mešajte, kao što sam već rekla. Napravit ću jednu malo tanju zapršku da ne bude previše gusta. Obično takvu najviše i volim. Ovaj tako savršeni ručak iz rerne kod mene se pekao tačno sat vremena i 40 minuta u rerni koja je bila zagrejana na 200 stepeni. Sada sam izvadila iz rerne, stavila sam na onu toplu ringlu, pa kao što vidite još uvijek sve fino krčka
i dodala sam našu spremljenu zapršku. Sve dobro i lijepo zajedno promešajte i fino će se ugustiti. Naravno vi to napravite po vašoj želji, ja uvijek volim da to bude malčice gušće. I za sam kraj odnesite u rernu koja je isključena da se samo sada sve lijepo fino zapeče nekakvih 5 minuta i ručak je spreman. Možete ga pripremiti vrlo brzo i jednostavno. Nadam se da vam se ovaj način pripreme dopao. Javite mi utiske, hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.